Bio je to Mirza Hamzić i Numera Sevik s tobom ponovo. Kao što sam negde najavio da ćemo oko pola jedan, 15 do jedan započeti razgovore, tako jeste, s tim što smo napravili malu rotaciju, dakle, kajakašice, kajakaški četverac, bronzane na poslijem evropskom prvenstvu, doći će kao druge gošće, a za početak malo o kulturi i umetnosti, pozorištu pre svega, sa gošćom koja mi je zaista jako draga, jer pre svega mislim da ima ono što je neophodno osim talenta, a to je jedna dobra životna, pozitivna energija i nekako stvarno zrači kao da ne živi u 21. veku koji je prepun problema i kada nju vidim ja uvek kažem, ba dobro, ako ona može tako da bude, možeš makar deo toga i ti. Miljana Kravić danas sa mnom, dobro mi došla. Bolje vas našla, Igore. Posle ove tvoje tako lepe najave, prosto ne znam šta da kažem. Pa činjenica je, bar je to moj utisak da stvarno odaješ uvek tu takvu energiju i ne znam da li je to zbog toga što između ostalog radiš i sa mladim ljudima koji su negde puni entuzijazma na početku, sanjaju možda neke velike snove pa prenose to na tebe i onda to ti tako širiš. Pa jeste, ja mislim da je to mnogo važno. Mislim, mnogo je važno biti okružen ljudima svih generacija. Možemo mnogo da naučimo i od baka i od deka i od mladih ljudi. Ja pomažem koleginici Kristini Dajč koja radi u školici Čudesno zrno, a s druge strane skoro sam radila jedan film sa nekim, studentski film, zapravo film budućih, nadamo se, budućih studenta. I zaista ta neka mlada energija, nešto čisto, bez ikakve neke iskvarenosti, ako moram tako da kažem, koju negde ljudi steknu kroz život i kroz posao i ta želja da se radi i oduševljenje poslom i to je nešto što na mene pozitivno utiče i što me napuni energijom. Tako da eto, ako u subotu snimam sa takvim mladim ljudima koji konkurišu na Fakultetu dramskih umetnosti jedan studentski film, a onda odem sutradan u Narodno pozorište i igram predstavu, naravno da ću biti puna neke energije i da ću to preneti i na scenu, samim tim i na publiku. Apsolutno. Tako naravno i treba da bude i to se osjeća bar ispred kamere. Što se tiče pozorišta, koliko i dalje postoji, ajde kažemo, ona stara podela, početak sezone, kraj sezone ili danas više nema pravila, dakle, kada se predstave održavaju i kada čovjek može da dobije neke glavne angažmane. Ti si sinoć igrala predstavu, a već danas pretpostavljam da imaš u glavi 101 kombinaciju šta i kako. Pa jeste, dobro, sad malo onako dolazi leto, pa ćemo malo i da odmaramo i da putujemo i da idemo na more, ali negde posljednja predstava u sezoni, to je bila Srpska lajka, koja je inače prošle godine, 22. juna, imala premijeru, znači na samom kraju sezone izašla, evo znači skoro godinu dana se igra. Ono što moram da nas pohvalim, da smo šesti na mestu po gledanosti u Narodnom pozorištu, koje znate da ima jako mnogo predstava na repertoaru i da je prilično gledano i to je velika stvar. Ja sam zaista nekako bila ubeđena jun mesec, pa onako prilično lepo, toplo, dobro, juče nije bio tako lep dan, ali kao neće biti puno. Međutim, zaista je i juče bilo puno i evo već možemo da kažemo da smo zaradili neki status hit predstave, jer nas publika negde i voli i ti neki komentari se čuju svuda. Da, kada pričamo o toj nekoj pozorišnoj publici, uvek čini mi se da se sukobljavaju dve teorije. Od one da je, nažalost, premalo ljudi koji su zainteresovani za pozorište, do toga da su sale prepuni, da se traži karta više. Jeste. Koji je negde tvoj utisak poslednjih godina kada pogledaš? Da li je sve ono što nam je došlo kao agresivna navala nekog besmislenog programa, pre svega televizijskog, ali mora se priznati i pozorišnog, dakle, uplivalo je to dosta i u pozorište. Da li je to na neki način podstaklo ljude da više se okrenu pravim predstavama ili da se prosto interesovanje smanji? Pa to zavisi od čoveka. Da, neko se utopi u tu neku masu koja negde hoće da gleda reality i hoće da gleda ono što može da se vidi bilo gde i što nas onako obasipaju iz štampe i iz medija. A neko zaista traga za nekim pravim vrednostima. Sad, pitanje je šta su to prave vrednosti. To je onako prilično opšte mesto i razlikuje se od čoveka do čoveka. Po onome što sam ja juče, recimo, posle naše predstave, pričajući sa nekim ljudima, kako iz posla, tako i sa nekom publikom koja je iz različitih profesija, vidim da su ljudi dosta željni komedija. I da kažu, jao, više nam je muka od crnih tema u našem životu, u predstavama koje liče na crne rubrike i štampi, kao hoćemo da gledamo komedije. Ja moram da priznam da ja čak lično nešto posebno ne volim da gledam komedije, ali zato kada me neka komedija oduševi, onda me znači baš oduševila i onda o njoj pričam i drugima i hvalim je i poželim da je gledam ponovo i ponovo.
Apsolutno. A kada pričamo o drugom delu tvojeg posla, to su serije i filmovi, ti si imala nekih, sada da ja ne pogrešim, 15-20 uloga koje su bile... Prilike, da, da, da. Uglavnom epizodne, ali je poprilično dug taj spisak. Da li si nekad sebi postavljala pitanje, s obzirom da imaš realno sve, još uvijek si mlada i lepa i talentovana i harizmatična iz posla, dakle nisi pala s neba, što se u žargonu kaže, ali ipak te nije zakačila neka onako veća, ozbiljnija, da kažem, glavna televizijska uloga u nekom većem projektu. Da li i tu ima toga čiji si klan, ko te gura, ko te štiti, ko za tebe lobira? Pa to postoji, mislim, u svakoj profesiji nismo mi tu nešto sad izuzetak. Niti toga ima više kod nas, kao što neko misli, a niti ima manje, nažalost. To postoji, naravno. Ali ja sam negde sigurna, ali zaista sigurna da tu opet neko ko ima sve to što si ti nabrojao, a pritom ima još i tu neku, ajde kažemo da je to neku zrnce sreće. To je to nešto što kao naći se na pravom mestu u pravom trenutku, e, to je to što u stvari svima nama treba. Ja zaista mislim da još uvek nije kasno za to. Zaista negde, evo, neskromno vrlo tvrdim da jesam neiskorišćena filmska glumica. Da zaista mislim da imam filmsko lice, imam... Moj profesor je bio Pera Banićević, koji jeste pre svega bio veliki pozorišni bard, ali ostvario i zanimljive uloge i na televiziji i u filmovima, i on je imao tu neku specifičnu glumu koja je vrlo prirodna i to je tražio od nas. A pritom to zaista, u krupnom kadru ne smete da lažete, tu se sve vidi, svaki treptaj oka i prosto ne sme da ima nekih suvišnih grimasa, neke nepotrebne mimike, lažne, i on nas je prvenstveno tome učio i zaista sam sigurna da će doći dan da ću moći to da iskoristim. Naravno, da pokažem. Ja se nadam, s obzirom da ja nekako uvijek možda previše iskreno pričam, ali kada gledam ovako laički sa strane, ali kao publika, mnogo je nekako ljudi koji tako to veštački glumataju, glume da glume, i ja prvi prebacim kanal kada to vidim, a čini mi se što novi filmovi, serije, da li je to neka nova škola glume ili šta, ja ne znam, ali toga je sve više. Koliko možemo da možda i najavimo nešto što je svežije, pričamo o novoj seriji Tri brata? Da, producentska kuća Screen Media Play snima seriju Tri brata, u kojoj bi trebalo da ja igram jednu ženu jednog od glavnih junaka. Znači, to je neki stalni lik koji bi se provlačio kroz celu seriju. Ne smem mnogo da otkrivam. Zanimljivo je to što, pored iz neke moje generacije, ljudi bit će tu i mladih ljudi koji su zapravo tek počinju, koji su tek izašli sa studija. Znači, bit će nekih, po meni, nedovoljno iskorišćenih, a zanimljivih glumaca koji još nisu dali neki svoj maksimum na filmu i na televiziji. I plus bit će i ovako nekih baš iskusnih glumaca koji su ovako vrlo poznata imena širom naše zemlje i van njenih granica, kao što je recimo Ivan Bekjarev, Lidija Vukićević i Jelica Sretenović. Tako da ta serija će zaista biti zanimljiva, ali ne sme mnogo da otkrivam. Eto, mogu samo da najavim da uskoro počinje snimanje. U svakom slučaju, da, dovoljno smo čuli i znamo da ćemo uskoro vidjeti nešto novo i nadamo se malo drugačije, jer nekako smo ušli u neke kliše. Pomenula si sama, dakle, leto, kreću pauze. Da li to znači da pauziraju i škole glume, da pauzira sve i da je to potpuno jedno zatišje, vreme odmora, ne znam, letovanje i tako dalje, pa kao televizijska sezona onako od septembra kreće punim gasom ili nema pravila? Pa, jeste što se tiče tih školica, to sigurno, kao što negde i na fakultetima i sve to. Jeste na neki način zatišje, ali se tu ispremaju neke nove stvari polako, prave se neki novi planovi. Naravno, tu uvek bude i letovanje. U mom slučaju Grčka, obavezno. Kako drugačije, ali podržavam izbor letovališta. Što se tiče generalno, ajde da kažemo, dečice i školice glume, uopšte časova, vidimo da je u posljednje vreme stvarno neka ekspanzija svih tih programa koji forsiraju, ajde da kažemo, neke talente dece koji decu izvlače u prvi plan. Da li misliš da je možda rano, evo vidimo na televiziji 4-5 godina, televizija, kamere, veliki studio, deca, trema, haos, da taj talent neće da se zapostavi ako se dođe u neke pristojnije godine kada dete može i da shvati šta u stvari želi, ili da ga prosto gurnemo u vatru tako pa da...
sa te neke pedagoške strane. Da, pa evo ja sad i kao pedagog i kao roditelj mogu da ti kažem da ne znam, to opet sve zavisi od samog deteta. Ja nikad nisam za to da se dete na bilo šta tera i da to postane neka obaveza. Jednog dana će tu doći škola i nešto što jeste naravno obavezno, ali zato baš ne treba decu prisiljavati da idu u razne neke školice, a sad ih ima jako mnogo, maltene dete, ono, kad izađe iz pelena, već je u raznoraznim školicama sporta, baleta, glume. Zanimljivo je da, evo, moje starije dete ide u neke školice i on to zaista voli. Ali zaista je čak onako, možda čak i previše pitam, ej, jel ti bilo lepo, jel ti se sviđa, jel se jako bojim da ne forsiram i da ga ne teram na to. Kad je neki sport u pitanju, to je opet drugačije. Nekako mislim da to zaista jeste. Pogotovo deci koji odrastaju u gradu. Ja imam sreću da praktično u nekom širom centru grada imam veliko dvorište. Tako da moja deca znaju da se popnu i na drvo i da potrče i nije to nikakav problem. Znaju da padnu, što je najvažnije. Znaju da padnu. Mada je kod ovog mlađeg padalo i ušivanje dva puta čak. Mora i to. Mora i to da se prođe. Ali mislim da današnjoj deci uopšte potrebno je to, potrebna je neka fizička aktivnost. E sad ono o čemu ja mislim da si ti htela da pričaš, a to su te kao takmičenje, ti talenti, to se meni, moram da priznam, ne sviđa mnogo kad su tako mala deca u pitanju. Znači ja mislim to negde u nekim čak starijim tinejdžerskim godinama bi meni bilo prihvatljivo. Mislim da takav neki vid... Zbog svog pritiska. Da. Mislim da prosto neka deca koja bi mogla kasnije da postanu čak u toj nekoj umetnosti, sad da li je to pevanje, gluma, da postanu profesionalci, da možda nalete tu na neke pogrešne ljude, da ih pogrešno usmere i da onda upropaste nešto što bi možda mogla biti neka dobra karijera, samo da se s tim išlo polako. Jasno da se naravno dete ne izloži prevelikom pritisku koje nije u stanju mentalno da izdrži. Evo kada pominjemo i taj neki širi centar i način vaspitavanja dece, ti si imala tu sreću da, ajde da kažem, upoznaš i malu i veliku sredinu. S tog nekog aspekta, koliki je hendikep za sve one koji kažu da je lako njima u Beogradu? U Beogradu je šansa za ovo, šansa za ono, sa druge strane, ljudi iz Beograda kažu, ma da, ali tu je i milion poroka i čuda, nije to baš tako velika konkurencija. Da li misliš da umetnike pre svega, dakle, za glumce, da je bolje da se savaju u maloj sredini ili da se negde tu okušaju, dokazuju pa da idu stepenik po stepenik ili istog momenta onda gde je sve? Pa dobro, kod mene je bilo neki obrnuti sled. Ja sam u stvari iz velikog grada otišla u mali grad da tamo radim. To je bilo onako kao kad fudbaleri idu u neki manji klub da se tamo kale. Mislila sam da će to biti mnogo kraće, moram da priznam. Evo, to traje već 14 godina, mada sam zadnje dve godine negde više radim u Beogradu. Otišla sam jako mlada za glumicu koja je tek diplomirala s 22 godine. Ponuđena mi je uloga Elize Doolittle. Meni je to bio glavni razlog. Elizu Doolittle zaista bih igrala svuda. A kamoli u Kikindi koja je zaista jedno vrlo pozorište sa dobrim ansamblom u kojoj dolaze i dobri reditelji i zaista moram priznam da se u Vojvodini mnogo vodi računa o pozorišnoj umetnosti i da se ulaže dosta u kulturu. Tako da negde, naravno, meni je bilo važno da ne živim tamo, da mogu da putujem, jer negde sam ja pre svega onako, devojka s Voždovca, šta da radim? Ali čukunde da mi je došao još negde prvo na Zvezdaru, to je bilo krajem 19. veka. Dobro, nisi se mnogo pomerila. Tako da, negde sam, kod mene je to zaista bilo obrnuto. Obično se dešava da neki mladi ljudi krenu iz manjeg mesta pa dođu u Beograd. Ne mislim da sam ja nešto dobila time što sam rođena u Beogradu. Ja naravno najviše na svetu volim svoj grad, kao što mislim da svako treba da voli mesto iz kog je potekao i znam i odakle su moji došli i volim uopšte. Imaš porodično stablo. Da, prosto znam. Baka mi je Makedonka, otac mi je Hercegovac i prosto negde sam ponosna na svoje poreklo skroz i mislim da tako treba svako da razmišlja, što često nije slučaj, ali da sam otišla u Njujork, ja bi dalje bila Voždovčanka, jer je to prosto tako, ali hoću da kažem da nekad, čak ti ljudi koji dođu iz manjeg mesta, možda imaju više ambicija, više nekih poriva u sebi da se bore i da možda procentualno ima i više onih koji su iz manjeg mesta, a uspjeli su u Beogradu, nego sami rođeni Beograđani. Znači, sad pitanje je čije je tu, možda je to zaista naša greška, što nekad pomislimo da nam je sve dato rođenjem. Da, dobro, sad suština je šta te čeka, šta je alternativa ako ne uspeš. I kao što kažem, uvek ima to neko zrnce sreće koje vam treba.
za sve profesije u životu, čini mi se da je u toj nekoj klackalici jako važno. Imamo li sada u narodnom periodu da najavimo nešto što je, ajde da kažemo, skorije što se tiče pozorišta ili do sledeće sezone je to to? Pa nema. Srpska Lajka na redovnom repertuaru Narodnog pozorišta i zaista to će se igrati. Koliko je igrana do sada puta? Imaš li evidenciju neku ili... 15-ak, recimo, tako nešto. Otprilike u Beogradu se igra u proseku jednomesečno. Nekad bude, u martu je recimo bilo dva put, pa smo april preskočili, pa i maj i jun po jednom. S obzirom da zaista Narodno pozorište na repertoaru ima mnogo predstava, to je pogotovo na sceni Raša Plaović, gde su sve dramske predstave u pitanju. I zaista mislim da je velika stvar što smo tako gledani i posećeni. Naravno, pošto ste u vrhu gledanosti, televizijskim rečnikom rečeno, dobar vam je rejting, jel? Ja želim pred svega da se zadrži ne samo ta predstava, nego da dobiješ još neku novu, ali pre svega ti želim da uđeš na velika vrata, na filmsko platno, jer mislim da to zaslužuješ. U pozorištu definitivno si dokazana i znam da vi volite da kažete da je pozorište nešto posebno, ali i film sa strane nas gledalaca mislim da mnogo znači. Jeste, ja zaista tu ne pravim razliku i nisam od onih glumaca koji kažu volim više jedno, volim više drugo, ja volim i jedno i drugo. Potpuno su to dve neke različite stvari i različita vrsta uzbuđenja. A ja mislim da je u svakom poslu važno biti uzbuđen dok radiš to što radiš i uživati u tome. Ako to nestane, onda taj posao možda i nije za tebe. Ništa, reditelji, režiseri, scenaristi i svi ostali, mislim da treba da se nađe uloga za nekoga ko mi ima, s moje tačke gledište, zaista jednu savršenu retro lepotu. I zaista mogu da te vidim u nekim tim ulogama koje su možda epohe. Epoha, da. Negde i ja sebe tako vidim, veruj mi. Da, i privatno ću ti reći, ne bih da budem naravno bezobrazan, ličiš mi na jednu glumicu koja je možda negde poznatija, samo si dosta pozitivnija i talentovanija i mislim da za tebe prosto mora da se nađe neka velika uloga, a posle ću ti reći na koga sam mislio sad. Dobro, nemoj bolje pred kamerama. Da, pred kamerama neću ništa. To je to, ja ti želim svu sreću i eto, da se lepo odmoriš tokom leta sa porodicom. Naravno, da ne bude više ušivanja. Da, joj, nemoj, molim te. Da, bilo je dosta. Pa eto, Bože zdravlje od septembra i kada sve krene na velika vrata, da naučiš malo pomoćna sredstva, lakat, levi, desni, jer mislim da ti to malo fali. Da. Morat ću to da ću od mlađeg sina da nauči. Pošto on je taj. Laktanje, da. Da. Ja sam jedinica, pa se nisam mnogo laktala, ali ta druga deca to nauče lakše, čini mi se. Dobro, zato si rađala više dece, ili tako? Zbog toga, da. Hvala ti još jednom na vremenu. Hvala tebi. I eto, uskoro se ponovo vidimo, ja se nadam lepim povodom i kada uzme maha snimanje serije Tri brata. Eto, do tada mi naravno ćemo imati još mnogo tema iz kulture i umetnosti, pozorišta pre svega i ja se nadam, makar malo da otkinemo od one publike koja se zaludela koje kakvim skaradnim programima i da ih vratimo na nešto što veruju da je dosadno i da nije za njih, ali možda ako svrate jednom, dva, tri puta, shvatit će da mogu lepo da se provedu, lepo i smeju, a da ne čuju nijednu psovku. Pravimo malu muzičku pauzu, onda nastavljamo. U gostima će mi sada biti devojke koje su pre 10 dana na Evropskom prvenstvu u kajaku osvojile bronzu i to je zagrevanje za sledeće olimpijske igre i kada pogledamo koliko su lepe i snažne i da mogu da pariraju nam muškarcima u mnogo čemu, onda definitivno ne bismo smeli da dozvolimo da ih po bilo kom osnovu stavljamo u drugi plan, bar kada je vrhunski sport u pitanju, a do tada malo muzike.